17 sati, 7 minuta. Završila se proslava slave Svetog Vasilija Ostroškog u parohijskom domu i crkvi posvećenoj Svetom Vladici Nikolaju Velimiroviću Žičkom i Ohridskom. I evo da vidite lep pogled na Avalu. Samo da vidimo toranj avalski, da uhvatimo. Da, eno, avalski toranj. Da probamo malo da ga približimo. Evo vidite avalski toranj. 17:49. Ovo je treći deo video snimka vezan za proslavu slave udruženja Svetog Vasilija Ostroškog i 16 godina jubileja našeg udruženja osoba sa invaliditetom Feniks. Spoljna temperatura plus 18. Sada je već 17 časova 50 minuta. Hvala svim sponzorima, donatorima. Pekari Pajić, domaći Gifler Zvezdara, Fast Food Number One Resnik, Mesara Nada Cvetkova pijaca, naša članica Gordana Melentijević i njena ćerka su spremile tortu, a Pekara Pajić nam je spremila prelepe klince strofne. I hvala gospodinu Zoranu Đorđeviću, Agnezi Trpkovski, gospodinu Bati, gospodinu Peci, gospodinu Roki i svim ljudima koji su bili gosti na slavi. Evo ga, komisija Zoki. On je bio ekspert iz zdravstvene odbora. Gde si, Zoki? Evo, bio gore da obeležimo slavu udruženja. Bili smo u parohijskom domu, ovaj otac Aleksandar nam je. Kako si mi? Penzionerski. Malo sam zabolio. Pa, jes. Ti si dobar. Dobro, evo vidiš, poslužilo nas vreme, bilo malo... Te oči kiš Da, te oči neće. Ali ova kruška vaša je uništila. Ne volim se rodio, Yes. Da će Bog, mislim, vreme. A je bio, poslužilo. Mi smo, nije nam kajsija i trešnja prošle godine isto ništa, sad će biti gled. Biće, je? Da. A dobro, kaj si je imperija slabo, ali je prva ceta, ona je rana. Da. Bila slabo. Vidjet ćemo kad rodi, bro. A da? Pozdravim i tvoje. Vidimo se. Sada se penjem uz ovo moje čuveno brdo. Nedostaju mi oni dani kada sam bio u osnovnoj školi, kada sam mogao. Gde si mi? Šta se radi? Evo. Evo ja slavu išao da obeležim. Slavu udruženja, pa idem i ja da odmaram. Vidimo se, bole. Vidimo se, Srki. Ajde, sve najbolje. Tako da, koliko god je teško da se čovjek penje uz brdo, velike sreća da možete uopšte da se služite svojim nogama. Tako da, dobri moji ljudi, ne želim da vam pametujem, ali budite srećni što hodate. A mi koji smo u invalidskim kolicima treba da budemo srećni što možemo da
govorimo, da nas mozak koliko toliko dobro služi. Hvala, hvala. Čovjek je zašto da hodam, mislim, svaka mu čast. Ima ljudi koji pričaju da se loše živi, da je ludilo, da je teško, ali brate, nikad više automobila ljudi nisu imali. I zaista, mi Srbi smo zaista čudo i stvarno smo nebeski narod. Šta smo mi sve preživjeli i opet nam niko ništa ne može, ali boga mi to idiotsko bombardovanje od strane Amerikanaca nam je napravilo haos. A ovo ovako kad parkiraju automobile, vidite koje je to provlačenje. I srećem, imam ludu sreću, Bog je uz mene, te prođeh i ovdje. I evo za kraj današnjeg trećeg videa da završimo sa reklamom opkoljenom Dunjom. Hvala vam ljudi što me pratite, pozdrav za sve moje followere i pratioce i još jednom hvala donatorima i hvala gostima koji su uveličili našu slavu i nadam se da ćemo da nastavimo saradnju i da nastavimo uspešno druženje i da dočekamo još mnogo slava. Pozdrav dobri ljudi.